Reality učesnik Filip Car kada se vratio sa intervjua kod Darka Tanasijevića sa Aleksandrom Nikolić je porazgovarao o bivšoj devojci i zadrugarki Maji Marinković. Meni je bitno da imam mir, sigurnost i poštovanje, da mi nisi ono, kako bih ti rekao. Bitno mi je da imam to i da imam emociju, rekao je Car. Slušaj me u buduće, šta god da mi kaže, ne odgovaraš, ne slušaš i ne pričaš u moje ime. Ja kad budem htela, ja ću da se svađam. Gore je kada se ti svađaš nego ja, rekla je Alex. Ja da sam mogao da izbegnem reakciju, znaš ti šta bih ja postigao. Ne mogu, ja sam srčan i energičan, sve primam k srcu, pričao je Car.